To je intervencija na član 31. Evo, ja moram da stvarno kažem, ja ne dozvoljavam da Vlada napada Vladu. Vi u ovom sazivu napadate prethodni saziv Vlade. Vi smatrate da ništa ne valja u onom zakonu koje je donela prethodna Vlada. I vi sad menjate čak i šta treba da sadrži, recimo, budžetski kalendar, šta treba da sadrži budžet. Pa to je sve kod nas bilo idealno. Od 2009. godine. Ovaj zakon je donet 2009. godine i 10 puta je menjan. Ovo mu je 11. put kako ga menjamo. Molim vas. A nama sve gore i gore posle tih vaših izmena. Šta se ovde vi predlaže? Da se do 15. marta, znači svaki korisnik sredstava, dostavi i godišnji izveštaj o učinku programa za prethodnu godinu. To u originalu kaže se učinkovitost. Ali pošto vidite ka Evropi, ja bih vam preporučio da stavite jedan drugi termin ovde, to je izveštaj o proaktivnoj ishodnosti programa. To bi bilo mnogo bolje, to bi razumeli ovi u Seličevici, znate kako fino. Korisnik javnih sredstava sam piše izveštaj o sebi i o svom mišljenju kako je on u prethodnoj godini bio uspešan. Pa molim vas, gde to još ima? Gde to još ima? Šta želite više da komplikujete sa ovim propisima? Pa siđite malo u jedinice lokalne samouprave, odite u Rakovicu, pa da vidim da ćete da razumete završni račun i budžet koji oni tamo napišu. Pa to niko živi ne može da shvati. Oni ga pišu nogama, ne rukama, znate. Zahvaljujem. Reč ima ministar dr. Dušan Vujović. Izvolite. Meni je drago što je vaš ton sad ide u pravcu ilustrativnom i što smo ono što smo pre imali više nemamo. I to mi je vrlo drago. Drugo, želeo bih ovde samo bolje da razumem vaše primedbe na član 31. U ovom članu mi sve zadržavamo što je bilo pre, samo u drugom koraku budžetskog procesa. No, ovo što ste rekli za parlament i tako dalje, to prihvatam kao dosta dobru mentalnu konstrukciju i možemo o tome da razmišljamo svi. Ali ovde mi dodajemo samo sledeće. U drugom koraku, 15. marta, mi dodajemo samo kao i godišnji izveštaj o učinku programa za prethodnu godinu. Pa ovde smo proveli 3 dana, 4 dana, svi traže izveštaje. Mi sad to stavljamo ovde i vi sad kažete da vam to nije jasno. Ja ne razumem. Evo, mi upravo to tražimo. Druga stvar koju tražimo dopunom, tražimo da nam do 1. septembra dostave izveštaj o učinku programa za prvih 6 meseci tekuće godine. Znači, to je isto ono što vi tražite. Treće, tražimo izveštaj koji sadrži učinak programa prvih 6 meseci tekuće godine. Sve tražimo ono što vi tražite. A to je za lokalnu vlast. Znači, mi na nivou lokalne vlasti tražimo isti odnos i prema ograničenjima, i prema programima, i prema ciljevima. I najvažnija stvar koju ovde tražimo, tražimo da se u aprilu, kad utvrđujemo takozvane prioritetne oblasti finansiranja, i se stalno ovde mučimo gde mala sredstva da raspodelimo. Mi tražimo da nam svi dostave projekte na nivou pripreme da bismo mogli da ocenimo gde da ulažemo pare. U put, u železnicu, u struju, u dalekovode, u cevovode i tako dalje. To je, čini mi se, vrlo logično i to sve normalne zemlje u svetu rade. Prema tome, ovo što mi ovde predlažemo je jedno produbljavanje postojećeg, prvo da se držimo kalendara i drugo produbljavanje ključnih koraka u tom kalendaru. Omogućit ću vam svakako dodatno 2 minuta da odgovorite, pošto ću omogućiti i gospodinu Krasiću pravo na repliku. Izvolite. Jel ja mogu da nešto kažem? Pa meni je drago da ste vi napokon mene shvatili. Ja sam vas pohvalio što vi nemate poverenje u lokalnu vlast. Ja vas hvalim. Kad biste vi znali šta se tamo sve dešava, još više bi bili sedi, verujte mi. Ja ne verujem ni Državnoj revizorskoj instituciji. Ja ne verujem ni Fiskalnom savetu. Ali nemojte da se vi opterećujete sa mojim mišljenjem o njima. Pazite, ja vam samo skrećem pažnju. Ako vi očekujete da će jedna lokalna
samouprava sama da napiše svoj izveštaj o sebi šta je radila, to, izvinite na izrazu, može o rep da ide. Može. I meni je drago što ste vi prihvatili da postoji veliki problem nenamenskog trošenja sredstava u lokalnoj samoupravi. I meni je dobro što ste to digli na državni nivo, nije to sad samo partijski nivo, partijski problem. Ja znam da to jeste partijski problem. Vidite, ovi vas optužuju za zapošljavanje, ja vas ne optužujem, ja vas podstičem. Što više zaposlite vaših, što više opterite financije, to ćete pre da propadnete. Zašto? Pa nema kapaciteta da se isplate. Onda će vaši da grabe vama oči da vade. Ja to hoću da postignem. Ja hoću što pre da dođem mirnim putem do velike promene. Ja hoću da vas posvađam, da oči povadite. I sada kažem, vi u lokalu, Ministarstvo financija, ništa vama ne veruje. Oni misle da ste vi kriminalci, da vi kradete. Ja vas tu podržavam, gospodine Vujoviću. Napokon ste vi shvatili. Pa ja sam majstor za borbu protiv NATO pakta. Ja znam kako sam neprijatelj. Gospodine Vujoviću, želite li... Ne.